nije ni krivično delo, ni prekršaj, a oni koji prodaju opremu za to potrebnu ne snose nikakvu odgovornost, čak i kada se ona zloupotrebi. Sasvim je jasno što je pod takvim okolnostima prepisivanje postalo uobičajena pojava i svako sebi lako oprosti. Zbog bubica i puškica sledi adekvatna kazna za studente koji varaju na ispitu, a takva odluka disciplinske komisije objavljuje se na internet stranici Fakulteta bezbednosti. Najstrožija mera je u skladu sa pravilnikom o kažnjavanju. To je privremeno udaljavanje, prestanak režima studija, vremenskom intervalu 15 nedelja, da faktički nije student fakulteta. Status mu miruje. Privremeno udaljavanje sa univerziteta ne može biti kraće od 15 niti duže od 30 nastavnih nedelja. Na Fakultetu bezbednosti studenti polažu ispite u prostoriji sa audio-vizualnim nadzorom, ali ni to ponekad nije prepreka za studente koji varaju. Studenti koji zloupotrebljavaju pravila pre svega postavljaju standarde. Oni bukvalno kao preslikano gradivo imaju na papiru. A sad ako ste vi učili, vi to svojim rečima pišete. Vi ćete više ceniti preslikani rad i na taj način će taj student dobiti višu ocenu. Podvaljivanje na ispitu najviše pogađa marljive studente. Zato što time što ti koji koriste nedozvoljena sredstva prođu, onda bolje ti studenti koji rade ili prođu loše ili im se desi situacija da možda i ne prođe, oni bivaju degradirani da dalje spremaju možda neki taj predmet ponovo ili neki drugi predmet. Studenti koji podvaljuju na ispitu varaju sami sebe, ističe profesor Darko Trifunović. Neki od svršenih studenta zapošljavaju se na osnovu diplome koju nisu stekli znanjem. Na primjer, u Americi nije dovoljno da samo završite fakultet. U Americi da bi se zaposlili, vi morate, pored završenog fakulteta, doći kod poslodavca, pokazati, to se zove social security, i tog trenutka kada vi pokažete social security, vama se daje mogućnost da i radite, ulazite u kompjuter i počinjete sa svojim radnim obavezama. Međutim, kako ste posao dobili? Bez sledećeg trenutka, sledećeg sata, vi posao možete da izgubite jer ne znate da ga radite. Studenti koji dolaze do diplome na neadekvatan način ugrožavaju ne samo sebe, već i fakultet. I kasnije, kada završe fakultete, postoji totalno nelojalna konkurencija s jedne strane, a s druge strane svojim neznanjem mogu da unište imidž fakulteta. Kako ističu na Fakultetu bezbednosti na nivou univerziteta, još nije donet kodeks ponašanja studenta koji bi precizirao način polaganja ispita i sankcije. Zabrinjava činjenica da podvaljivanje na ispitima nije ni krivično delo, ni prekršaj. Fakultet bezbednosti ima sistem zatvorene televizije koji onemogućava svako podvaljivanje na ispitu, a zatim i ovaj ometač signala koji je namenjen mobilnim i bežičnim telefonima. Kada ovaj detektor uoči signal, prvo se uključi zvučno upozorenje, a zatim se taj signal blokira u roku od 1 minuta. A kao i ostale zvezde